Dame i gospodo, naši analitičari večeras, čuveni radijski dvojac, Daško i Mlađa ili na beogradskom Škoda i Đomla, vrate. Daško i Mlađo, da ste vas dvojica Tesla, ajde, teško je zamisliti. Ja sam Tesla. Ti si Nikola, ti si Tesla. Može. Kako biste sad, i da se sad nalazite u urni, gde bi vam bilo prijatnije, u muzeju, crkvi, na Maldivima ili negde na nekom četvrtom mestu? A ja bih volao da je sve u okviru crkve. Ja bih volao da, znači, sve da je crkva. Crkveno obdanište, crkveno klizalište, crkveno plivalište, crkvene kladionice, sve crkveno, tako da ja bih najviše volao da sam u crkvi s pogledom na crkvu, oko crkve, pod crkvu. Ali u Bajčetini crkva. Mislim, ovo nije završeno, ovaj hram nije završen. U redu da to bude završena crkva, svi znamo da je Tomina zadužbina gotova. Tako bi bilo super tamo, Toma peče rakiju. Tesla je već pečen, tako da nije loše. Kad kažeš sa pogledom, a znamo da si urni, znači moralo bi i prozorče da se napravi na urnici. Malo prozorče, da. Ako bi stvarno bio u Bajčetini, onda tu stvarno ima šta da se gleda. Recimo, avioni ne mogu jer je to zona zabranjenog letenja, ali sve ostalo čujem da ima divan pogled na Tomin styling, na šajkaču, na kapa trenerku. Ima da se popije, da. Zamislite sad da ste vas dvojica DS. Evo, ti si recimo D, ti si S. E, konačno da ja nisam S u našoj razli. A tako mu se uvek zalamiš, šta da radiš? Da, nije, dobro, obrnuli smo sad. I sad, ti si za stranačke izbore u julu, ti si za stranačke izbore u septembru. Kako biste jedan drugog ubedili u vaše argumente? Pa interesantno je da ja pre nego što sam preleteo u D, sam bio baš u julu. I onda bi hteo nekako da pripun krug pa da opet to bude u julu. Dosta ekipe koja je u DS-u pre toga bilo u julu. U julu, da. To je zanimljivo. Tako da, baš septembr nije loše. Mislim, sve je jeftinije, svi znamo. Volimo da letujemo u septembru. A i ono Šutanac može da kaže prijatno septembar. Hvala klaso. Ne požurite dok ima još nekog u stranci. Mislim da ima koji da glasa na tim izborima. Zato što je moguće da će se ono da zatvore tezgu, butigu, pa da se požuri dok još ima ko da diže ruke. Dobro. Mnogi se čude ovoj premijerovoj odluci da već od 5 ujutru bude operativan i da sluša probleme građana. Vi godinama ustajete rano, pa koliko je čovjek uopšte funkcionalan u to rano doba? Čovjek malo, ali nadčovjek može da funkcioniše. Ubermensch! Nema navikavanja na 5 ujutru. Ne, ne postoji. Ne postoji navikavanja na 5 ujutru, jednako je teško kao i prvi put. Svaki put kao da je prvi, što bi rekao pesnik. Ali problem je sledeći. Šta ako mi kao građani hoćemo da odemo kod njega, mi svaki dan radimo od 6 do 9, ne možemo da stignemo. Mislim, imamo problem. Tako da je to diskriminacija. A zašto su neki građani povlašćeni od recimo nas dvojice? Recimo pekar. Koji mi tada radimo. Pekar, tamo napravi sred pekara i ostalih. A mi pravi ranoranioci moramo da čekamo da se neki Dačić smiluje. Ali za to ima rešenje. Možda će se neko u Vojvodini potruditi da vi možete u to vreme da dođete kod premijera. Ako me razumete. Kada ide onaj u filmu, gledali ste, kada ide onaj SS oficir pa bira koga će streljati, a mi u zadnjem redu skačemo i vičemo mene. Tako da, moguće da ćemo imati... Tako da, ako ti treba scenarista, dogovorit ćemo se. Mi zatvaramo firme, znači, da mnoge kovčege smo spustili. Ako nas Pink pozove da dođemo, šta da ne. Gospodo, kad smo se dogovarali za ovo snimanje, ponudili smo vam, naravno, prevoz do Beograda i noćenje u hotelu. Moram da kažem, oni su rekli ne, dolazimo pešice i spavaćemo u kasarni. Tako je. Jeste uvijek bili tako skromni ili ste možda to vidjeli od nekoga? Da, ja sam stari mazohista, ja sam član Sadomazo kluba Patnja iz Belegiša. Lepo. Koji meni je ime u Sadomazo klubu Aleksandar Vučić, po najvećem, znači čoveku koji je najviše propatio. I zahtevamo da... Da legnem tu malo ispod da me gaziš. Ja sam te opet da predložim, ali ne znam. Samo da obučem štikle i... Ajde, molim te. Da će biti priključivanja bradavica na akumulatore, da će biti lomljenog stakla, da će biti takvih stvari nekih. Onako, zašto mi ipak u ovoj konkurenciji želimo da pobedimo. Jer stvarno, čovek koji najviše pati za sve nas, preuzima sve naše grehe i naše patnje, ozbiljno ugrožava naše članstvo i pokušat ćemo nekako da mu dohakamo. Dobro. Premijer je podigao spomenik Pekiću, u najavi spomenik Đinđiću. Kome bi gospodin Vučić još mogao da podigne spomenik? Ja predlažem da to bude spomenik stranom investitoru, recimo. To je jedno izrastičeno i... Neznanom stranom investitoru. Ali ne zna kako on izgleda, pošto je strani investitor jako uplašen. On je uplašen. Njega sve... On vidi radnička prava, pobegne. On vidi, znaš, vidi neki ljudski odnos prema ljudima, znaš, nešto humano, odmah pobegne. Tako da... Taj spomenik stranom investitoru može da bude jedno vreme gde je ovo abstraktne uvrtosti. Još ako zna da ima spomenik, to će ga još privući. Može u juri da stoji, recimo. I dalje se nagađa
koji je bio pravi motiv Vučićeve posete Rusiji i ovog susreta sa Putinom? Je li to nova parada? Da li je to novi Južni tok? Da li je to uvoz babušaka u Srbiju? Šta je po vašem? Flek je vadio Tomine prethodne posete. Da, moguće da je to. A i malo ljudi zna da su oni obojica, recimo, ima isti hobi. Oni su varaličari obojica. To su ljudi koji pecaju na varalicu. Naravno. A i maketari su obojica. Putin nešto kad je bio mlađi, on je završio s tim hobijom negde oko 16. godine, a Vučić je počeo time se bavio oko svoje 40 neke. I eto, o maketarstvu su vjerovatno isto. Puno lepih tema, zaista. Novinari obično baš i ne vole mnogo svoje urednike, a vi naprotiv u Vojvodini ste digli glas, idete na proteste da zaštitite urednike. Koji je tačno vaš problem? Pa RTV je u prethodnih 5 godina bio najbolji što je moguće. I zaista kvalitet programa je naglo skočio i mi želimo da to tako i ostane, zato se borimo. Dodajemo tome i taj čuveni vojvođanski neustrašivi borbeni duh iskazivan toliko mnogo i kada tome svemu još dodamo i to da vam je Pajtić, Kominterna, Vatikan, Soroš i ostali platili. Platili. Da, eto, odgovor si sam nameće. Dame i gospodo, naši dragi drugari iz Novog Sada, Škoda i Đomla. Pozdrav, brate! Evo, pozdrav! U nastavku emisije gledat ćete Verbićev motivacijeni govor malim maturantima. Nešto smešno u crnoj travi, a nije zbog trave. Krenuo prema meni putem za jug i stigao u naše sirotinsko carstvo. Cane, uživo u našem studiju, ali pre toga. E, režija, kako da vam kažem, nisam naročito zainteresovan, ali vidite, molim vas, ako možete, prva reklama da bude onom hrvatskom stručnjaku, kako je zove onaj? Dženero. Davor Dženero. E, najvažnije je o njemu da bude reklama, rastvorio druge reklame. Po značaju, i Putinu ću da pošaljem dopis, ako si planirao da dođeš u reklame, a čuješ da je tu Dženero, bolje biraj neki drugi reklamni blok. Mada nisam naročito zainteresovan.